Čekaj. Dobro več. Neko reč. Ko to reče? A niko nas ne gleda. Pa uteče. A zabila mi početak? Ajde da vam čitam horoskop. Pišite dole. Ajde. Ko je šta? Ko je to? Kurir, to je onaj što laže. Ali nema veze. Ajde, pišite. Neće niko da mi piše. Ja ću čitati polako. Ajde, molim vas, nemojte me zajebavat. Moje vreme je novac. Šta? Šta ti radi? Bote, patak. Ajde, ljudi, da me raspoložite. Despresiji sam. Dispresiji. A neću like, hoću horoskopski znak. Oropskopski. Horoskopski. Daj ti govori kako treba i tu. Horoskopski. I da ih učimo kako se prave pletenice. Nećeš ga to! Ajde ljudi, molim vas, nemoj da počnem da pevam. Evo, Skorpija. Žikice. Nema. Ko je taj? Dobro, Škorpija, čoveku pročitam. Ljubav. Veoma ste raspoloženi za nova dešavanja na polju ljubavi. Pokrenut ćete inicijativu u vezi sa osobom koja vam se dopada. Ohoho. Aha. Očekuje vas nezaboravna ljubavna avantura. Čitaj i posao i zdravlje. A posao isto? Jeste. Ajde, posao. Imate velike očekivanje od svog posla i spremni ste da... Veoma ste Imate velike... A nema, brate, čitaj horoskop. Čovjek me sluša. Imate velike očekivanje od svog posla i spremni ste da naporan rad kako biste realizovali projekte koje imate u planu. Možete se nadati pozitivnom ishodu. A zdravlje? Problem sa niskim pritiskom problem sa pritiskom nizak će vam biti i ne izbjegavajte redovne obroke. Doručak, ručak, večera. Užina? Užina, predužina, užina, užinska. Nužina. Idemo dalje. Ajde, koji horoskopski znaci? Ajde. Da sad opet Škorpiju. Evo te, Škorpiju čitala sam. Ne volim Škorpiju, pičku maternu. Zaokruži da si čitala Škorpiju. Precrtaj. Veco legenda, ha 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 ha. A ja čitam, ne čita legenda. Pučka jedna. Kako bi ovo? Ne volim. Ali, ne znam tako. Bela ružom, zašto sam napustala se. Ne znaš? Kakve njene sve što želiš imati. To je ono. Ajmo, Vodolije, javite se. Vodolije, molim te. Ajte, Vodolije, molim vas. Mi verujemo u horoskop, pogotovo u ribe, u horoskop. Da. Verujemo i u lepote, i u ženski pol, čak i, recimo, crvene boje načelnika Niša, verujemo u horoskop. Ljudi, jel vam ja izgledam loš?